Ajmo, momci, sečite i tovarite. Sad ću ja dok krenem traktor. Pa ga u pičku mat, došao gazda bareve, uzite kirče, sad će njim pobije sve. Koji bre, sme u moje da seče. Sad ću i pobije sebe mi detu pičku. A što da ne sečem? Zabranjeno bit će. Joj, ti si nakupilčić gličevca, što ga mati ostavila. Kaka te muka naterala da budeš nadničar ovim ciganima. Nisam ja nadničar, ben ti rekao. Ujebem ti, podgrudi mi cepi. Istera me vazduh. Eve, dečko, eve ti dnevnica, 20 evra, kako smo se pogodili. Nego, šta ćemo za onu njivu, tam na Moravu? Pogodili smo 6 metra, ja sam ti 6 metra spremio, nema više šta da pričamo. Pa čekaj, dečko, imam tamo još jednu šumu, na Moravu. Slušaj kad ti pričam, bre. Mrš u pičku materinu. Ne da budem ja više ciganski nadničar, da kradem tuđe šume. A si ti neki težak čovek, mali.